samopriče si vidi s nesta. Vašeg praznika koji je sutra, 1. oktobra. Danas ćemo da pričamo malo o hipertenziji, da se podsjetimo puno stvari koje vi već znate, nešto o pravilnoj ishrani i nešto o pušenju. Ajmo da počnemo. Šta uopšte znači hipertenzija? Hipertenzija znači uvećan krvni pritisak, svi dobro znate, uvećan krvni pritisak i puno ljudi u svetu boluje upravo od ove bolesti i umire. Nažalost, 17 miliona i 300 hiljada ljudi od srčanih oboljenja i akutnog infarkta i sl. Što je bitno za samu hipertenziju? Bitno za hipertenziju je svakako da utičemo na neke faktore. Postoje faktori rizika na koje možemo mi da utičemo, a to je pre svega neka pravilna hrana. I najbitnije je da se zdravo hranimo,